Koja je najteža situacija sa kojom ste se susretali na terenu? Pa ima ih dosta, sad kada morao bih da se setim konkretno situacije koje... Najteža je situacija, ako uzmemo vatrogasne intervencije, bi bila recimo tehnička intervencija u saobraćaju, kada imate havarisana vozila i kada morate da spašavate ljude koji su u životu, dozivaju vas, a ne možete tako brzo da im pomognete, nego su to intervencije na kojima mora da se radi polako, temeljno, da ne bi došlo do ugrožavanja dodatno života, zdravlja i tako dalje. Tako da, zapravo, te tehničke intervencije saobraćajne udese su jedna od težih intervencija koje možemo da imamo. Uopšte, neko spašavanje sa visina, iz dubina. Bilo je različitih situacija, spašavanje ljudi iz bunara. Ono čemu sam zahvalan u ovoj profesiji, što mi se nikad nije desilo da imam takvu vrstu posla sa decom. Tako da to bi ostavilo onako emocionalni trag. Ovo ostalo, naravno, kogod da je ugrožen, nije vam prijatno, ali drago mi je da sam izbegao da to budu deca. A da li naše vatrogasne službe imaju dovoljno ljudstva? Ljudstva nikad nije dovoljno. Ljudstva nikad nije dovoljno zato što za ovaj posao morate biti spremni i fizički i mentalno i vrlo često morate da budete... Fizički umor i nije toliko problematičan, ali na duže staze, pogotovo kada su ovakvi šumski požari kao što su ovih dana, morate biti jaki i mentalno. Znači, morate da izdržite da ste i mokri ceo dan i da ste prljavi, da ste nadimljeni i ovako i onako, a nemate baš uslova za neku higijenu u tom momentu da se odmah sredite, nego morate trpeti takvi kakvi ste. Tako da mora čovek da bude jak u glavi za ovaj posao. A vi ste vatrogasac dobrovoljac, pa na koji način ljudi mogu da se motivišu da postanu dobrovoljci? Što se mene lično tiče, ako imam vremena da vam ispričam priču, ja sam dobrovoljni vatrogasac postao 2008. godine, tad sam bio prva godina fakulteta, ne bezbednosti, ali smer inženjera zaštite od požara, katastrofalnih situacija i tako dalje, ali nisam pre toga imao predstavu uopšte. Znao sam otprilike šta se radi u vatrogasnoj jedinici, kako funkcioniše, ali mene interesovalo malo dublje. U Maticu sam došao sa idejom prakse, da bi stekao uopšte uvid šta se dešava kao budući inženjer za tu struku. Shvatio sam da kao dobrovoljac, to su mi objasnili, mogu da budem od velike pomoći profesionalnom sastavu. Tad je bilo nas troje, sad se to omasovilo, Matica onako kao dobrovoljno društvo radi jako dobro unazad nekih 15 godina. Do tad je bilo onako pred gašenje, zato što sve manja potreba bila vremenom za dobrovoljcima, zato što postoje profesionalne jedinice. I kada sam prvi put stekao dodir sa vatrogasnim poslom, prvom intervencijom i svim, ja sam se zaljubio u taj deo posla, završio sam studije daleko uspešnije nego da se nisam time bavio i to je ostalo i dan danas. To je bila neka moja lična motivacija, ne znam sad, možda bi ljudima bila motivacija ne samo ljubav prema vatrogasnom poslu, nego uopšte neka ljudska solidarnost. Mislim da je to ono što generalno nedostaje ljudima, da ako nije moja kuća, ako nije moje dvorište, onda me ne interesuje. A mislim da bi trebalo stvari gledati šire, jer nikad se ne zna kad ko može da se nađe u kojoj situaciji. Eto, to bi bio neki motiv za mene lično. A da li ima više informacija kako je došlo do požara u proteklih nekoliko dana? Što se tiče tog dela, ja o tome ne mogu da dajem izjave zato što to nije u domenu našeg posla. U domenu našeg posla je kad dođe do vanredne situacije bilo koje vrste, znači da li su to elementarne nepogode, požari, tehničko-tehnološke nepogode, o čemu god da tako ih i klasifikujemo, da idemo u spašavanje ljudskih života, materijalnih dobara, zaštite životne sredine, a istraživanjem uzroka konkretnih požara se bave posebni organi. Tako da nemam ni dozvolu, ni ovlašćenje da pričam bilo šta što je vezano sa tim. Hvala vam puno.